Nešto što mnogo volim jesu sarmice od vinove loze. To je jedan od mojih omiljenih recepata i pravit ću vam jednom. A za sada gledamo kako moja tetka pravi i naučila sam toliko korisnih saveta kako da usavršim sarmice od vinove loze. I prva stvar jeste da ona uopšte ne stavlja limun, ali je dala savet da njena svekrva dodaje zelene šljive. Ako naravno želimo da bude malo kiselije, kao što vidite na videu, ona ih savija tako, onako sitno i čvrsto, i kada završi onako malo ih stisne i ređe u krug, i tako to radi da ne bi se pokidale tokom kuvanja. Drugi trik koji me naučila jeste da spojim liske, odnosno listove, da budu ravni, tako da kada se savijaju da ne puknu, tako da to je još jedna stvar i pogledajte kako su ispale, znači preukusne su bile.